I pozdrav me ljudi, ja sam Matija i danas ćemo da igramo malo micro battle. Znači ljudi, igramo na Mindplexu i svi znate dobro micro battle koji igra ovaj na Mindplexu. Ako ne znate koji je adresa servera ili IP, da slobodno mi ga tražite u komentarima i ja ću da vam ga dam. I ajmo mi da se bacimo na igru. Nema ovdje, moramo da stražimo. Eno ga, tamo je. Onaj kostur ružni, bre. Onaj kostur, samo sekund. Tako. Ajmo, ući ćemo ovdje. Mi smo ti plavi, to. Uzet ćemo Kit Fightera, jer on malo jači atak dava. Imamo 5 jabuka. I ljudi, ja sam malo promukao, nisam promukao, nego me boli grlo, pa tako neću puno pričam. I ajde, počinjemo. Mapa je dobra. Ajde, kreni. Evo, ja uvijek uzimam 15 komada. Ima naš tim najviše, tako da sumnjam da će nas iko napasti. Ajmo ovo u smeće. Nadam se da neće niko da me napadne, jer to mu ne bi bilo dobro. Ne bi mu bilo dobro, ne bi živio više. Ajde. Makni taj blok. To je lucky blok. OMG! OMG! Ne, umro nam jedan. O ne, što si umirao. I ovdje možete kupiti drveće također. Stupan! Ptoh, jedan kill. Sine, ti si gotov. Begaj, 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 begaj. Ajde, Matija. Evo, naš tim je ojačan sada. Imam 2 kila ljudi, sad sam savršen. Ajmo 10 komada. What? Opet ste se vratili dolje, nešto radite. Čekaj. Tu nam ja malo zemlje. Pošto nema nikoga s kime bi radio fight. Čekaj, ovo ima malo da ukradem zemlje. Imam viška, 20. Ajmo 25. What? Nemoj me gađati. Dosta. O, još se nismo istrošili. Ajmo da se istrošimo da bismo pojeli jabuku. Bićemo mnogo jači. Ti letiš u... Lavasto smeće. Tako ću ja nazvam epizod. Lavasto smeće. Jedan siroti crveni koji nema šanse. Ja ću iza leđa. What the fuck? Zvijete što sam stavio. Bum, bum. To, 3 kila ljudi. A, probre. Ostrvo se, mislim nije ostrvo, ali ovo se ruši. Inače, micro battle u našem prevodu znači mala borba, tako nešto. 25, sine, gledaj ove izašli ljudi, ludi. O, gledaj žuti, kako na taktiku. Where is blue? OMG! Neće me ubiti, fail! To sine. Low sam. Spasio sam se.
malo loš parkur sam uradio, ljudi. Skinem je, bože, znači. Da se nahila malo. Dobre! Idemo u napad. Idemo u napad. Ajmo. Ajde, Matija. Ajde, Matija. Ništa toga. Bio je Eli Klov. Ubio me. Ali nema to veze. A ne, Green Team je dobio ovu partitu. E, jedan blok, mogu da stanem. Jej, kako sam lep. Ovo bi se propalo. Ajmo, uzet ćemo opet Kid Fightera. Blizu smo 5000 gemova, onaj put sam kupio kit od 5000. I ljudi, napravio sam room tom povodom 1000 ljudi. Nisam tačno mogao da objasnim, znači mene gleda 1000 ljudi. Nemam pretplatnika, nisu se, skoro se niko nije subscribe-ovo, ali dobro, meni je bitno da me ljudi, odnosno vi, podržavate. A za drugo ćemo ovako. Koji sam tim? Ne, ima, možda neki bolji. Ovo je najbolji tim i njega sam uzao. Fighter je najbolji, imate najviše jabuka, da u onoj situaciji kad sam upao u lavu, da nije bilo 5 jabuka, ne znam je li bi uopšte preživio, da se nahilam. A na noga žutog sam krenuo low. Wow. Svaki tim ima po 2, jedna naš ima 3, znači ovo će biti jedna kratka partija. I ovdje završavamo epizodu. Ajde. Treba nam 15 komada, ne smije nas niko napast, gledajte kako smo jaki. Ne! Što si tako glup? Što si tako glup? Oh, you're freaking chicken! Kako haker? Čoveče, nemoj da hakuješ tako. Sad imamo koliko snimamo, čekajte. Dobro, 8 minuta. Ajmo još jednu epizodu. Odnosno partiju. Ajmo na mapi s Mesa Hills, what? Ajmo, ipak uzet ćemo worker. Ima isto stvari kao očer, ali on ima strela, ali on ima lopatu i kramp. I možemo da se zakopavamo dolje. Kad neki tim nas napada, a sa ova dva kita ne možemo ništa da uradimo. Jedno nam prestaje da se bije, ovako možemo da se izvučemo na taktiku. Please, nisam uspio da uđem, nema veze. O, ovu mapu upožavam. Hajde. Zadnja partija, Mati ostane duže. Da, možete što više da gledate, ljudi. Kakva je rima majstorska, ljudi. Ali to sad nije bitno. Oh, jedan plavi, omg, ova partija ima da traje 2 sekunde. Čekaj. Uzet ćemo 40, brate, kako. Možda nije toliko pametno, možda je najpametnije ipak da se ovdje. Uzet ćemo ovo i preko toga ćemo da začuvamo ovih 40. Mislim ja pro, kao što svi vi znate, ono, znaš, ja sam pro i ono, znaš. Evo ti
da se popenješ, da ti ulekšam situaciju. Ajde, baby, idemo da se ukopamo, da utežamo. Evo da ti ulakšam. Maxe, sine moj, nije to lepo tako. Nije lepo! Nije to lepo, sine! Moram da se izborim nekako, šta ću, ljudi. Max! What? Please, makni se, što si... Evo ga, taj pro. Pazi. Pazi, sine, aj napravim rupu, jesi tako retardiran. Kako tebe zovu u školi? Nisam obratio pažnju. Nema veze. I tebe to što se tiče ovoga klipa, ako sam se svidio klip, ostavite like, share i subscribe. I to je bilo to, poz.